Taman sam se spremio da odradim neki video prilog, ali kao što čujete, ne u daljini, neku životinju, mislim da je to rakun ili neka druga, pitaj Boga. Nadam se da neće mnogo da smeta za vreme mog izlaganja. A pretpostavljam da sam zadnji video prilog odradio predno 4 godine. Umeđu vremenu sam se malo opametio i postao malo zreliji. Možda čak i malo, što kažu, elokventniji. Vidjet ćemo kako vreme bude išlo. U svakom slučaju, bliže nam se izbori i favorit je Aleksandar Vučić. O Vučiću neću da pričam mnogo, zato što sam, čini mi se, dovoljno pričao davnih dana dok je bio u opoziciji i kada je došao na vlast. Verovatno se neki od vas sećaju da sam bio nešto kao kritičar Vučića, Nikolića, Srpske napredne stranke i onoga što su oni radili. Čak i dok su bili u opoziciji, bio sam veoma kritičan prema njima. Neki su se pitali kako mogu da kritikujem nekoga koji je u opoziciji, a nije uopšte bio na vlasti, nije imao prilike da se dokaže na vlasti. A razlog zašto sam ih kritikovao je zato što su mi delovali da nemaju nikakav plan, da ne zaslužuju da vode državu, pa eto, nisam čekao da zasednu u fotelje, da se pokažu da su nesposobni, nego sam to unapred pričao. Jeste, neke stvari su se izdešavale, eto, pogodio sam, neki mnogi su rekli da kako neko može da zna unapred. Pa ne bih rekao da sam znao unapred. Verovatno ste čuli narodnu izreku da i ćorava koka ubode zrno. Eto, tako sam ja ubao zrno i pogodio sam bar nešto po pitanju političke scene. U Severnoj Americi postoji druga izreka koja je vrlo slična, a glasi ovako. Čak i pokvareni sat pokazuje tačno vreme 2 puta tokom dana. Eto, to je bio moj trenutak da pogodim tačno vreme. A što se Vučića tiče, mislim da nema potrebe da ga komentarišem. Sve što mislite o Vučiću je verovatno tako kako mislite. Ako mislite da radi dobro, onda neka bude da radi dobro. Ako mislite da radi loše, onda neka bude da radi loše. Da li ćemo da se bavimo opozicijom? U slučaju da vas interesuje mišljenje o određenim opozicionim političkim pokretima, možete da ostavite pitanje u komentarima ispod video priloga. A ja se nadam da ću u roku od nekoliko dana da ih odgovorim. Mislim da nisam gubio vreme u zadnjih nekoliko godina. Mislim da sam došao do rešenja šta nam je činiti u budućnosti. Neki put rešenja morate da napravite, a neki put vam se posreći pa vam rešenje dođe u ruke samo od sebe. Što će reći, ne mora da znači da sam ja našao rešenje, ali mi deluje da je neko rešio nešto i da mi se posrećilo da dobijem to u ruke. Koliko čujem, i dosta opozicionara, intelektualaca, ekonomista i sličnih je dobilo to isto rešenje u ruke, ali koliko sam video do sada, u zadnjih 2 meseca, nije bilo nikakvih komentara. Moguće da oni to rešenje nisu prepoznali kao rešenje, ali možda im treba malo vremena, možda je apstraktno da bi ga shvatili. U svakom slučaju, u ovom prvom video prilogu, posle svih ovih godina, sa moje tačke gledišta mogu da vam kažem da mislim da imamo rešenje za srpske glavobolje. Rešenje je fenomenalno s moje tačke gledišta iz razloga što ne postoji osoba i ime koje treba da bude vođa i da nas vodi ka tom rešenju. Rešenje je sistemsko, svako može da nađe svoje mesto u sistemu. Ako bude grešio, ispada iz sistema, ako bude radio dobro, ostaje u sistemu. Ako neko odluči da obezglavi sistem, deluje kao da je skoro nemoguće.
ako 100 ljudi ispadne iz sistema, dolaze 100 novih koji ih zamenjuju i sistem se oporavlja i nastavlja da radi. Prosto neverovatno, ali mislim da je moguće. Pričat ćemo o detaljima malo više u budućnosti. Za prvo javljanje posle 4 godine mislim da je dovoljno. Sve najbolje i čućemo se uskoro.